Ja sam profesor dr. Svetozar Radišić sa temom neokortikalni rad sam već 22 godine. Mislim, tako bi trebalo biti. 1994. godine prvi put sam čuo za neokortikalni rad tako što sam bio glavni urednik vojnog dela. I u vojnom delu su se objavljivali tekstovi iz raznih časopisa iz sveta i između ostalog dogodio se jedan skup američkih pukovnika i generala gde su oni prvi put spomenuli termin neocortical warfare. Onda je nešto Richard Šafranski napisao u vezi sa tim, jedan mali tekstić od nekoliko stranica, spomenuo je taj pojam s tim što je on preveden kao neokortičko ratovanje. A kada sam ja počeo da razmišljam šta bi to moglo da bude, budući da oni nisu rekli šta je to neokortičko ratovanje, ni šta je to ta vrsta rata, onda sam ja lepo sve ono što sam znao da može da utiče na ljudski mozak ubacio u svoje tekstove, prvo sam objavio jedan deo, niz tekstova o neokortikalnom ratu. Nazvao sam neokortikalni rat iz prostog razloga što sam radio sa jezičkim redaktorima u vojnom delu kao glavni urednik. Imali smo jako dobar sastav jezičkih redaktora i sa njima u konsultaciji bilo da ne može da bude nikako neokortičko iz prostog razloga što se kaže kortikalni i to je medicinski naziv, znači kortikalni, a od kortikalni ide neokortikalni, a vezano inače za neokorteks, odnosno za koru velikog mozga i za sve fenomene i sve senzacije koje se događaju u kori velikog mozga. Dakle, napad na koru velikog mozga je zapravo neokortikalni rat i tu se, kada to sve složite, šta zaista sve utiče na koru velikog mozga, stvorila toliko sadržajna literatura da sam negde, više prvih godina do 1999. kada sam objavio u knjigu Neokortikalni rat, prvo izdanje, izašlo je jedna mala lekcija. Lekcija se zvala Neokortikalni i totalni rat u Centru visokog vojnog škola. Ja sam predavao praktično od 1999. godine u Školi nacionalne odbrane tu temu, da bih na početku 1999. godine pre agresije, a i posle agresije 99. na 2000. održao više od 28 predavanja u 28 garnizona. Tako da sam otprilike ovako dobio jedno vozilo i išao sam po svim garnizonima tadašnje vojske Jugoslavije i održao tu temu da bismo znali na koji način je moguće uticati na ljudski mozak. I kasnije sam u Centru za istraživanje ovih bezbednostnih i obaveštenih službi, u CUKOS-u zapravo, držao niz predavanja i čak predavao vojnim atašajima pre nego što odlaze u inostranstvo. E sad, bilo bi dobro kad bi to tako i dalje nastavilo, naravno ništa od toga više nije bilo posle 1999. godine. Mi smo 2000. godine u oktobru mesecu, 5. oktobra, okupirani definitivno i od tog momenta je nemoguće održati bilo koju temu o uticaju na ljudski mozak, zato što mi sad sarađujemo sa okupatorom, odnosno sa onima koji su nas porazili, znači oni koji su nas bombardovali 1999. godine, a kasnije 5. oktobra i stavili marionete u vlast, tako da je gotovo nemoguće da se dogodi nekome da sluša ovu temu o kojoj ćete vi večeras slušati. Ja neću govoriti više o knjizi, nemam razloga za to, budući da mi je Milka Kresa rekla da bi trebalo da održim još tri predavanja u avgustu. Ako bih došao u tu priliku, onda jedno od predavanja bi bilo moj opus i tada bih vam govorio o svim knjigama. Dakle,
kompletnom svom opusu i redom, pošto je to bila prva knjiga. Zašto je izašla, sad večeras neću pričati o tome, zašto je izašla, šta se dogodilo sve u vezi sa tom knjigom, kako su reagovali kod nas ljudi, kako u vojsci, kako građani, kako u inostranstvo. A zatim ću govoriti redom o ovim knjigama, ja ih imam sad 12, 11 zapravo kod sebe, ali 12 sam objavio sa 12 različitih tematskih oblasti i govorit ću o tih 12 knjiga, s tim što jednu nemam, to je moj doktorat ili knjiga koja se zove Ili nas neće biti, ne znam da li će ikad više objaviti, ali u svakom slučaju 12 knjiga su tematski potpuno različite. I tako da, ako bilo koju od ovih knjiga uzmete, one se ne dodiruju i ne preklapaju se poglavlja. Sva poglavlja su potpuno različita. Čak i ako ima isti naziv, recimo u knjizi Neoružani oblici agresije, postoje poglavlje Neokortikalni rat, ali je ono potpuno drugačije od knjige. Dakle, od knjige Neokortikalni rat, jer sam ja umeđu vremenu još neke stvari saznao, pa sam ih uklopio u to. Ono što sam hteo da vam kažem, da biste uopšte mislili o tome, a mi vidjet ćete da treba misliti o uticaju na ljudski mozak, to je da ljudski organizam je takav da je zaista ono što je najopasnije uticaju na čoveka, uticaju na njegov mozak, i na srce, naravno, to su dva podsistema koji su jako važna, ali u principu uticaj na ljudski mozak je neverovatno opasan. I kako se približavala poslednja decenija 20. veka, naučnici su odlučili da poslednju deceniju 20. veka, znači od 1990. do 2000. godine, posveti istraživanju mozga. Dakle, ta posljednja decenija je u Ujedinjenim nacijama zapravo obeležena kao decenija uticaja, odnosno ne uticaja na ljudski mozak, nego istraživanja mozga. I ja, budući da sam već tada, ajde kažem, pisao doktorat, jer ja sam doktorat objavio 1994. Negde u to vreme, dok sam pisao doktorat, išao sam na te simpozijume, na kongrese, i gde god se govorilo nešto o psihi, tako sam bio i na kongresu neuropsihijatrija, psihijatra u Sava centru, a i sarađivao sam sa ljudima iz, recimo, ovog internacionalnog antistres instituta, istovremeno sam pratio rad sekti, bio sam predstavnik vojske Jugoslavije u Beogradskom dijalogu, dakle, pratio sam sve što je vezano za mozak i bilo je jako zanimljivo kako su naši naučnici učestvovali u istraživanju mozga. Dakle, mi smo i tu među prvima u svetu bili. U toj grupi, vi ih znate, možda su čak i predavali ovde, Dejan Raković, Đuro Koruga, Nikola Ilanković i tako, to je grupacija koja je vezana za Internacionalni antistres institut. Zanimljivo je da su svi članovi TM-a, transcendentalne meditacije, i da su imali kao saradnike braću Ljubimovi i tako, mislim, tamo je naravno i Vlaj Petrović Kazanačevi, Aleksandar Trofimovi i tako dalje. U svakom slučaju, oni su pokrivali uticaj na ljudski mozak i istraživali su zapravo svest ljudi. Dakle, taj fenomen svesti, naravno da je vezan za mozak. Sva ta znanja i sva ta iskustva i te prilike da budem sa ljudima koji istražuju mozak su mi omogućila da razmišljam u svim dimenzijama napada. Dakle, ono što je meni prvo bilo sporno, nisam znao koliko je ljudski organizam elektromagnetne prirode. Negde mi je to izgledalo iz svih prethodnih znanja da ima veze ljudska ćelija sa elektromagnetizmom i da, naravno, i kroz istoriju je postojao i onaj pokret mesmerizam, recimo, koji na to naginje, ali, recimo, ona razlika potencijala
koji je u stvari na ćelijskoj opni je opasna po čoveka iz prostog razloga što ako nešto vibrira na tim frekvencijama kojima vibrira ljudska ćelija, onda već postoji mogućnost da nešto utiče na ćelije. Dakle, ako utiče na ćelije, onda ćelije postoje svuda, pa između ostalog naravno i u mozgu. Tragujući za mogućnosti elektromagnetnog uticaja, polako sam dolazio u tu oblast da shvatim da mozak nije vezan samo za elektromagnetnu energiju, ali jeste vezan. Pazite, samim tim što je vezan za elektromagnetnu energiju, odnosno samim tim što mozak vibrira u opsegu između 0,5 Hz i 50 Hz u tom osnovnom opsegu, pa do 500 Hz u RO opsegu, to govori o tome da je moguće uticati na mozak u tom frekventnom opsegu. Dakle, ono što je zaista opasno za čoveka, to saznanje da je zapravo moguće elektromagnetnim oružjem ili elektromagnetnim oruđem ili uopšte elektromagnetnim putem uticati na čoveka. E, šta se sad tu događa? Kad kažem elektromagnetno oruđe, onda mislim na ono što je, recimo, Dejan Raković prezentirao u Sava centru kad je govorio o mikrotalasnoj rezonansi i on govorio o metodi lečenja mikrotalasnom rezonansom, što je sa aspekta medicine i sasvim dozvoljeno, što bi rekli, normalno. Ali ako razmislite o tome što je Dejan rekao, onda vidite zapravo kako lako se od oruđa dođe do oružja ili od instrumenta kako se lako dođe do oružja. Eto, reći ću samo ovako. Dakle, vi imate ljudski organizam, neka leži ispred nama, imate akupunkturne tačke, imate čakre i sad se podešava energija u čakrama pomoću mikrotalasne frekvencije ili rezonance. Onog momenta i treba podesiti telo tako što tamo gde nema dovoljno energije, treba da dodate energiju. Tamo gde ima viška energije, treba da oduzmete. I to je zapravo dovođenje tela u ravnotežu. Šta je problematično? Problematično je ukoliko neko oduzme energiju tamo gde ima manje i doda energiju tamo gde ima više. Onog momenta kada dodate tamo gde ima više i oduzmete gde ima manje, tada imate u rukama oružje, a ne oruđe. Šta je opet u toj celoj elektromagnetnoj priči opasno? Opasno je što mi nemamo precizne uređaje koje će nam dati stanje energije organizmu. Vi znate sve moguće uređaje koje se koriste u medicini, ali zapravo pravo stanje energije po čakrama ja još nisam video da je neko ustanovio i da primenjuje takav neki instrument u medicini, što bi po meni bilo jako dobro, ali jeste. Opet ista priča, da li ste vi došli u ruke nekoga ko vas voli ili nekoga ko vas ne voli. Mislim, zašto to pričam? Zato što mi živimo u ovom svetu u kome živimo. Juče sam bio sa Milom Štulom i ona je rekla, kada je operisana na VMA, da su jedne noći u 3 sata i 3 minuta upala dva čoveka sa onim maskirnim kapama na glavu i da nikad se nije saznalo ko je to bio u toj sobi, da nije dala alarm na vreme, verovatno ne bi bila živa. Dakle, na VMA, znači to je institucija koja je zaštićena. Isto priča ljudima koji se bave meditacijama, da moraju da vode računa ko je guru, znači ko je taj učitelj. A vi vidite kako u svetu to izgleda kada je neko negde spavač. Dakle, ovo što se događalo negde da dižu vazduh ljude masovno, događalo se da aktiviraju spavača. Šta znači aktivirati spavača? Pa to je upravo ovo o čemu ću vam govoriti, da je moguće uticati na čoveka, programirati ga i da on zapravo se aktivira u određenom momentu pomoću takozvanog okidača i da je moguće napraviti neko veliko zlo.
To važi i za sve te ljude koji nam prilaze, za sve neke hipnotizere, za sve ljude koji mogu do jednog momenta i da budu potpuno korektni, da rade pravi posao, a do jednog momenta jednostavno dobiju zadatak ili ajde, neko ih uključi i oni odrade svoj posao. Zato je problematično ući u ruke drugih ljudi i bolje je naučiti nešto raditi sa sobom nego se prepustiti nepoznatim ljudima u nepoznatim organizacijama. I zato je jako važno da shvatimo u kakvom svetu živimo. Elektromagnetno oružje, znači sad više ne pričamo o oruđu, je moguće to takozvano mikrotalasno oružje. Dakle, ovo sam govorio o mikrotalasnoj rezonanciji i ljudima koji žele da pomognu drugu pomoću takvog jednog uređaja. A sad vam kažem da postoji mikrotalasno oružje i da to mikrotalasno oružje su Amerikanci napravili još početkom ovog 21. veka, znači sad već on ima najmanje 16 godina starosti, a koristili su ga prvi put 2006. godine u Iraku, a pre toga su koristili u napadu na Kuvajt. Dakle, već u Kuvajtu su koristili mikrotalasno oružje i radiofrekventno oružje, što je isto jako važno. Amerikanci su se hvalili već tu negde 2001. i 2. godine kako njihov neprijatelj ne može ni da drži pušku, a kamoli da naniša ni kada oni koriste radiofrekventno oružje. Mi smo imali, to mi je čak jednom prilikom i potvrdio general Krga, priliku da u amfiteatru VMA predaju o toj vrsti oružja ljudi Rusije, koji su nam rekli gde će se primenjivati radiofrekventno oružje i u Republici Srpskoj Krajini, znači na srpskim prostorima. Dakle, pre nego što se sve dogodilo, već je nama dato na znanje da je moguća ta vrsta zloupotreba, jer se to zove, ajde, zloupotreba je sve što je u ratu, ali eto tako, da je moguće da je to korišćeno i na našim prostorima. Osim te dve vrste oružja elektromagnetne prirode, postoje mnoge druge načine uticaja na ljudski mozak, recimo psihosondaža ili neurolingvističko programiranje. Moguće uticati na psihu čoveka na razne načine, recimo uopšte tim elektronskim sredstvima. Zašto je to moguće? Rekao sam, zato što je mozak između ostalog elektromagnetne prirode. Ali ja mislim, ono što sam učio od Sineok, koja je napisala knjigu Spirala, da ne utiče na nas samo elektromagnetna energija, nego negde dvadesetak drugih energija. Dakle, one fenomene koji nisu objašnjeni u vezi sa radom našeg mozga, pa uopšte celog tela, srca, mozga, naše duše, je objašnjeno u tim drugim energijama koje pokrivaju ili omogućavaju te fenomene koje mi zovemo parapsihološkim fenomenima. Naprimer, da imate razvijenu telepatiju ili telekinezu ili teleportaciju. Znači, to su neke stvari koje su u psihologiji još nedovoljno istraženo, one se samo pominju, ali sve do onog momenta dok psiholozi ne uđu ozbiljno u tu tematiku i ne prevedu ono što je za njih nepoznato ili što bi rekli što je još uvek u tamnom delu, neistraženom delu, sve dotle mi nećemo znati šta je moguće i zašto čovek može da nešto oseti, zašto je moguće taj od intuicije pa krajnje do levitacije ili teleportacije ili telekineze, to su znači već mehaničke mogućnosti pokretanjem mislima i predmeta i ajde kažem razbijanje predmeta mislima i slično. U svakom slučaju
To je jedan fenomen koji je prisutan kod čoveka, ali ako se utiče na ljudski mozak, onda je moguće da dođe poremećaj u svim tim sferama. Osim elektromagnetnog oružja, kada se govori o mozgu, može se slobodno reći da su psihoaerosoli isto jako upotrebljivi, što bi rekli. Ja ću vam reći samo kroz jedan primer, a možda ne znate, svi vi koji koristite sprej za kosu, to je aerosol i ubistveni. Dakle, on može da ubije čoveka i ako se desi da se deca igraju lakom za kosu, može da bude sa smrtnim ishodom. To dosta se događalo po svetu takvih situacija, ali pošto mi ne učimo kad god se tako nešto dogodi, valjda neko ima ko staje iza toga da se što manje zna. Dakle, to je vrsta psihoaerosola i opasnog za mozak čoveka. Ali ja ću vam reći jedan primer koji je mnogo zanimljiviji. Negde 1914. godine u Kobervicu na jednom imanju grofovskom zečevi su se naselili. Grof je bio jako dobar čovek. Nekde da ubije jednog zeca. I pitao je ko zna u Austriji uopšte da mu pomogne oko toga. Kako da te zečeve ne poubija, a da mu ne budu, napravili su mu haos na njegovu imenu. Oglodali su sve što su mogli da oglođu. I na kraju mu se javio Rudolf Steiner. To je beli mag, tako ga zovu. Teozof, antropozof, kontroverzna ličnost, posebno iz aspekta religije. Ali on se javio, oni su tri dana se tamo gostili dok nije došao Rudolf i onda je Rudolf napravio, zamolio je grofa da jednog zeca ubije. I on je dozvolio, on je spalio zeca. Napravio je prah od kompletnog, znači zeca napravio prah, onda je taj prah stavio u vodu, napravio je takozvani potentizovani rastvor. Rastvor je bio do te mere razblažen da su samo u tragovima bili, da kažem, ti ostaci ili u molekulima ostaci zeca. Sa tim su išli po imanju, poprskali imanje i zečevi su otprilike posle par dana nestali sa tog prostora. Tvrde naučnici da je moguće da je isti princip primenjivan u logorima u Nemačkoj kada su spaljivali Jevreje. Dakle, da su oni spaljivali Jevreje, pravili isto tako potentizovane rastvore i da su taj prostor isto tako prskali i da Jevreji tamo ne dolaze na taj prostor gde su koristili tu vrstu psihoaerosola. Ono što bi po logici stvari moglo da se zaključi da je moguće da je ista metoda primenjena u Republici Srpskoj Krajini, zašto vam to pričam, zašto je to prosto logično. Rudolf Steiner odande, rođen je inače u Križevcima, a pritom je Republika Srpska Krajina bila opkoljena potpuno. Taj prostor je bio nadgledan, ako se sećate, u operaciji Padobran i u operaciji Zabranjen let, ništa nije moglo iznad Krajine da bude osim letilica NATO-a i Hrvatske vojske, a svaki srpski avion je obaran. Znači, definitivno taj prostor je bio potpuno zatvoren. Zašto izgleda da je moguće? Zato što se nikad nije dogodilo u istoriji da neki narod sa jednog prostora tako brzo napusti prostor. Pritom, ono, koliko puta smo se mi trudili još u JNA da kada su mobilizacije, da se te mobilizacije budu savršeno organizovane, da se
osposobimo rat za nekoliko sati ili za nekoliko dana, oni su, uprkos tome što su dogovorili tamo, što je general Mrkšić rekao njima da neće ići odatle i niko ne može da ih otera, znači to su poslednje reči kada je postrojio tamo jedinice, uprkos tom njegovom govoru i tome kada je bodrio narod da ostane na tom prostoru, taj narod je neverovatno brzo napustio taj prostor i ne samo iz gradova, nego i sa Čuka, sa svih mogućih mesta u Republici Srpskoj Krajini. Dakle, to mnogo liči na mogućnost upotrebe psihoaerosola koje se već primjenjivalo u istoriji u ratne svrhe i radi uticaja na psihu ljudi. Zašto je to moguće? To je Rudolf Steiner znao iz prostog razloga što je pratio lemingze. Lemingzi su male vrste ovih, poput pacova, što bi rekli, malo lepi su, mnogo su lepši. Glodari, da. Pa jedan me ujeo za prst, visio me na prstu. Mnogo su lepi. Ali šta se događa kod njih? Oni kada žive, razmnožavaju se i kad dođe razmnožavaju određenu količinu, tog momenta se usmere do prve vodene prepreke i dave se. Dakle, dave se do te mere dok im ne ostane ona količina koja je potrebna da dalje se da živi. Dakle, oni prosto biološki imaju isti taj ritam i onda je Steiner razmišljao o tome zašto se to događa i zaključio da je to nevjerojatna ta količina vonja koju oni ispuštaju kada su zajedno i kada se prenaselje, što bi rekla braća Hrvati, prenapuče. Znači, kada im se dogodi to da ih bude više nego što treba na nekom prostoru, oni idu izvrše samoubistvo kolektivno. I to je verovatno bio osnovni razlog da on pravi te psihoaerosole, odnosno potentizovane rastvore, koji se koriste inače naučno u homeopatiji. Vi znate da homeopate praktično isto prave te potentizovane rastvore, odnosno razblaživanje do tragova. Dakle, naravno da ovi ozbiljni naučnici ne priznaju ništa, nije ih homeopatiju ne priznaju, pa tako da je problem znanja, a opet da vam kažem iskreno, poznavajući neke kosmičke zakone, homeopatija je jako prirodna, zato što je to otprilike odnos materije i energije u kosmosu, kada se dođe dotle da se naprave odnos kao kosmički odnos, onda je to moguć način za uticaj, i to drastični uticaj, kao što se i događa iseljenje samo sa tragovima. Zapravo, to je iseljenje informacijama, a ne tim supstancama koje su razblažene, nego informacijom koja je ostala u vodi, u tako razblaženo. Vi znate otprilike kako to ide. Znači, jedan gram na 1000 grama, pa onda kada se napravi taj rastvor, opet jedan gram na sledećih 1000, ali sad ovog razblaženog, i tako se dođe do toga da je to psihoaerosol. Dakle, i psihoaerosoli su važne. Sledeće što je važno vezano za uticaj na ljudski mozak su meditacije i hipnoze. Možda je najbolje na primjeru upravo transcendentalne meditacije, jer oni imaju mantru i dok mantraju zapravo dovode svoj organizam u jedno stanje lagna, koje i u kome se luči kefalin ili endorfin C, i ono što je zanimljivo, tada dolazi do takozvanog samodrogiranja, a kada se organizam samodrogira ili mozak samodrogira, znači na osnovu te izlučevine,
onda je moguće programirati organizam. Dakle, ako bi guru ili učitelj iskoristio stanje, to je stanje zanosa zapravo, ono koje temovci doživljaju kao ekstazu, kao najljepše moguće stanje,